Kraner. Da čujem, niste, aha, dobro. Bore očistio, to nije lepo očistio, nema skroz. A kad ja znaš očisti? Ne mogu ja sama, znači. Nek ti neko pomogne. Boro, pričaj mi kakva je situacija, Boro. Pa niko neće da sluša. A? Kako Petro, ljudi me slušaju. Dobro, nisam znao, ti znaš neke borilačke veštine, čujem. Ali ne, a dobro, to je šala. Dobro, kakva šala? Evo, možda vidiš ovo da li... Ti bre, nešto tu, ako znaš te borilačke veštine, ti znam da to ne smiješ da zloupotrebljavaš. Pa ja sam upozorio. Ako imaš neki pojas, mislim, prepodnevni, popodnevni i tako te stvari. Ja sam ih upozorio. Dobro. Ovaj... Oblači si. Evo, idemo. Opet ste pustali vodu, a? Ne, ne, zakačujem je crevo, nije pušteno vodu. Kako kad je jezero? Ne znam kako, to jezero, ne znam se očuti. A? 20 minuta je čovjek sve završio, ali izde je crevo. Pitam ja tebe. Da? Ako ste vi nahranili životinje, zašto sada krava niče? E, je neko pomuzo da nas krava? Je neko pomuzo kravu? Da, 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 pa jedno pet, kuma sam leka. Dobro. Desna da, leva ne, kaže, još ga riknula krava. Aha. Jeste nahranili nje? Da, da, nahranjeno, on je sve nahranjeno, treba se očisti predveče. Treba se očisti predveče i da se da vodica. Jeste očišćena, nije slama bačena, to je još gora situacija. Znaš? Mhm. Jeste davali te lićima nešto da je? Da, da, davali se. A, pa mi da ne meni. A, opet nemaš u jaslama tamo ništa. Opet ne bacate jaslama. Očišćeno, a juče smo sve dočišćeno. Pa znam, niste bacali hranu u jasle, opet bacate ovde. Boro, Boro. Dao sam im kukuruz, sve to. Ma šta si davo? Ništa ovo nije. Voda počinje, promenjena voda, jedino to mogu da kažem. Ali čim riču znači da su gladni. Ili žedni. Gladni, žedni, znači to morate da regulišete odmah sad posle doručka. Da, evo, odmah ću to. Odmah to mora da regulišete posle doručka, ti jasno? Jasno. Jer neće da zaboraviš. Ne, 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 odmah ću to. Ovo nije čišćeno, Boro. Vidi. Ovo ništa nije čišćeno, Boro. A dogovorili smo se da se lepo sve ovo očisti, Boro. Da, ali Boro. Bolje ne znamo to, iskreno, ne znam kako da im objasnim to. Ja sam isto probao... Ne znate, uzeš lepo pravu lopatu, pa okreneš ovako, vidiš? Viš kako to ide, da. Pogledaj sad, jel vidiš ti to? Da. Jel to može sad? Ali pravu lopatu, ne ovo kolo. Evo, viš kako to ide? Ovo izbacite tamo na džubri i donesete malo sveže slamo. Jel vidiš sad da onda može? Nije problem. Da li neko glada neće ni da radi, ajde nek jedu barem nešto pa da dođu. Dobro. Vidiš crevo, ovo je dignuto gore, šta možemo da... Jeste dignuto crevo, ali opet i pričam, stoka nema hrane uopšte. Znači čim riču, ili su gladni ili su žedni. Da. Evo, opet ćemo da im donesemo hrane. Ne znam ja šta ćeš ti da radiš, ali to moraš odmah da uradiš. Ono zelenilo što si rekao, to je sve očišćeno. Ovo je patički. Kako vas sluša ovaj vođa? Ma dobar, veseo je. Veseo, a? Pozitivan, da. Pa čuje, zna neke borilačke veštine, to mi se ne sviđa. Pa i on... Sad ne sme to da prikazuje i ako zna, mora da ćuti. I to ne sme da se upotrebljava. Normalno. To nisam vidjela. Boro. Da. Sastanak. Dobro. Da se sredi kuća. Dobro. Da se sredu sudovi. Dobro. Da se izbriše spavača soba i dnevni boravak. Da se očisti kod pilića. Dobro. Bravo, dečko. To sve kad se završi. Dobro. Oko životinja koga ćeš da odrediš. Ali sastanak hoću sada, 10. da kažeš šta sam ja sve zateko, gde i kako. Okej. Okay. Jel u redu? U redu. Jesmo se dogovorili? Dobro, znači, soba, dnevna soba. Popodne neko da pomuze, dajte telićima da jede, ako ono krava druga, da se da pustite telića, neki si sve mleko.